Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj prvi klip na kanalu. Danas ćemo raditi izazove challenge. Ne bi ništa pričao o sebi. Radit ćemo do dva, nemam baterije. I možemo krenuti, video ne sad 2-3 minute. Sljedeći će biti malo duži, tako video će izlaziti po 2-3 dana, još prvi se. Maksimalno, i eto nek tarka, ajde prvi. Ajde, oči, najse. Znači, dvije ture radimo. On je tark, minus, ja sad bebi. Možemo. Eto. Drvo. Brak. To u posudu, mama ista laš. Jedan ova stavka. Nisi, dobro što je nas to, nije to... Čudo. Nije tako ružo, vidite, a? Drvo, ja. Da. Taca na tata. Čak da smislim. I na kanalu ćemo sam snimati ove izazu. Čavac. Čak da smislim. Sljedeći... Sljedeći challenge će bit će šama challenge s Arkom. Staj. U šta je u autobus? Ni. Neko je motorno vozilo, jel? Ni. Daj! Vaš zlo. Pa je u daska je. Ni. Imaš jedan. Ne znam. Drac, klavir! Šta? Klavir. Nije, onaj kapija. Pa šta sam bolje biti to? 2-0 za Tark. Aha, kapija je... Ljudi, eto, pobjedio je Tark. I ćao! Čan, stani sad. Znači... Rekao sam da će klipovi zas po 2-3 dana. Sljedeći klip će biti s njim za... Šamar. Šama challenge, ali neće izlaziti sad za 2 dana. Sljedeći klip će izlaći sljedeću subotu. I ćao.